O, dobrodošli u novi klipčić, klipić. Danas sam rešio, idem kod prijatelja Bona. Inače, Bone drži perionicu. Da sredimo silu za slikanje, da je izbacimo na oglas. Nisam, pravo sam s polja stalno ja perem, ali iznutra. Ima jedno dvoja kolica krša i zemlje. Tako da danas idemo kod prijatelja Bona da sredimo silu. Evo, dođo smo kod prijatelja Bona da sredimo silu za slikanje za oglas. Najbolja usluga. Gledaj se, sija sila sad. Pali na pol ključa. E, što sam video na Ubu neki golf, čovjek napisao ovdje pozadi: Vuče ko Aca Lukas. Bože, ovako se nije sio ni kad je izašao iz fabrike. Ovo je prva ruka. Prva? Idu poslije još dve ruke. E, dobro je. Ma se sija kotepsija. O, to zadnje staklo, ja mislim, nikad ga nisam oprao. I to sa strane, to tek nisam nikad oprao. Da sam znao ti dan 1000 narada, da ti ne pere se. Još nije kasno. Gotovo, sad si ušao procedu. Šoferka mora jedno 6 ruku, koliko je masna. Prvo špaklom, ja. Inače, čovjek radi sve od dubinskog pranja, poliranja, usisavanja, spoljnog pranja. Najjači Bone u mionici. Što bi rekli pre,
a poslije mojima posle. Bože, ali je prljavo. Inače, ja imam popust na ovo sređivanje, kako se zove, jer smo rođaci, Bone i ja, njegova baba i moja baba, dve babe. Sušile gaće. I sušile gaće pod istim nebom, jest. Deš bliži rođaci. Mogu ti reći, sad se mnogo lepše vidi. Bože, koji rad prstima. Nema, svijem, gledaj šta je. Dvojica od jednog. Aha, ovo ide nešto. Inače, ovdje ima deo koji je opran. Evo ga. Bone, vidi mali kakvi para tu. Ima svega, samo para nema. Samo para nema. E. Džavoltić. Inače, kao što rekao, pripremamo ga za fotoshooting, da se slika barem čist, da se izbaci na oglas. Я тебя кину. Я тебя кину. А ты встань, и ты меня прыгай.
Jesi ubacio sam sebi? Inače, majstor kupio novi usisivač koji u isto vremeno može sa dva creva da radi, ali nije još povezao pa se ubaciva 50 centi. Može koliko drugačiji fond, pa zato može tako vas i si ja. E, tu malo ima kreča, gazio ja u kreč pa sam dopatio patikom. Šta kaže majstor, nemoj mene da snimaš, kaže, ružan sam kad gledam sebe na snimcima. Ako ništa se ne skiraj, to ćemo u montaži, hoćeš periku da ti stavimo kosu, bradu, brkove, nikakav problem. Sad kad bude ovako lepo, čist, poslije mi biti žao, možda ga neću ni prodavati. Pa ko ti ga kada je prodao konj, kada ga je ispalio, kada? Oni se ono sad kada je prodao, kada je ovako dobro. Ja. Šta kada, ishvalio ga i sad ne da ga... Ishvalio ga i onda... Pa čekaj, što ga ja onda prodajem? Što ga ja onda prodajem, kada je ovako dobro u pičku. Jeli Boneja, jesu to neke posebne tečnosti? Samo za tebe. Samo za mene. Najskuplje, a? Original. Jeli to ono majmunovo mleko? Nije. A nisi pomuza majmune? Od kreča? I potapacirima. A, potapacirima, i jest. Pa zido ja nešto kući radio s krečom, pa isprsko. Doduše, ja mislim to što ima povratiti tu potapaciru, još kad sam ga kupio imalo. Da, farba. Farba neka, nešto. Radit ćemo, stavit ćemo, još kosu da ti stavimo. Thank you.
Gledam ja na dosta Audija, ovim A4-kama ovde, branik matiro. Ali matira cijelom dužinom, kod mene je samo malo parčenca. Bože, ali sve sija. Mislio sam bio ako ga ostavim za sebe da radim nebo, ali ne da pipam ništa. Kako majstor štedi mi gorivo. I finalno. Bože, ali se sija. Završili smo pranje kod prijatelja Bona. Idemo sad da islikamo pa da stavimo na oglas. Vi naravno lajkujte, šerujte, udarite subscribe. A mi se vidimo u nekom narednom videu. Pozdrav!